Šta je? Šta planirate, pobogu? Je li igra mečka? Hajde, počnite. Hladna kiša, cedila se sa oboda šešira dvojica odlučnih jahača, dok su hrabro krčili put kroz blato Dorsitija, krećući se u susret iskušenjima od kojih se lede duh, telo i telesni sokovi. Pa šta tako blejte u mene? Jer na drvetu s kojeg ste sišli niko ne nosi šešir? Nikad ranije niste vidjeli čovjeka sa... Zašto vi, gospodine, mislite da na drvetu sa kojeg sam ja si... Zašto vi, gospodine, mislite da sam ja sišao sa... Mlađo, ostavi mi šešir na miru. Sviraj trubu. Ajde, lepo, ajde. Ajde, počnite ponovo. Hladna kiša cedila se sa oboda šešira dvojica odlučnih jahača, dok su hrabro krčili put kroz blato Dorsitija, krećući se u susret iskušenjima od kojih se lede duh, telo i telesni sokovi. Plam Kasidi, u Dorsiti smo stigli pre 73 dana. U sedlu smo tako dugo da sam srastao sa njim. I... Pobogu, šta vam je, čovječe? Prestanite mi, duvate uvo. Šta vam je toliko zanimljivo? Pa nešto mi čudno izgledate, a ja ne mogu da shvatim zašto. Pa šešir, čoveče, imam na glavi šešir. Šta je to toliko čudno? Mlađo, pipni još jednom taj šešir i poješćeš ga. Ozbiljno ti kažem. Gde sam stao? Ništa, idem iz početka. Flam Kasidi, u Dodge City smo stigli pre 73 dana. U sedlu smo tako dugo da sam srastao sa njim i... E, stvarno bih volao da upoznam ovog idiota koji piše ove gluposti. U sedlu smo tako dugo da sam srastao sa njim i Brica mi je rekao da će morati da me skida sa sedla hiruškim putem. Šta je sad? Ha, izvinite, jer to kostim za ovo snimanje, mislim, zašto ja nisam dobio? A kakav kostim? Jeste vi normalni? Kostim za radio snimanje, pa... Mlađo, ostavi prokleti šešir na miru! Mislim, zašto ja nisam dobio šešir? Ja glumim kauboja. Ma noste se i vi šeširi. A u čemu ćete vi onda da igrate ako date meni svoj, mislim? Nastavak avantura naših junaka poslušajte u novoj epizodi balade o Plum Cassidyu i Peaceful Bulletu.